Kada padne noć, mi krećemo u provod. Ovoga puta sa Vladom Georgijevim. Sa njim smo iza scene, ali i na sceni. Evo, ima bibera, ima soli. Pa ko voli, ko izvoli. Izgleda da je čovjek zaboravio da treba da peva. Vlado ga zove Trk na binu. Bili smo cijeli dan danas zajedno. Vlado je pravio neke specialitete, svoje neke steke. I evo Trski bar. Evo što mi radi. Kad otvoriš Vlado, pivo Vlado, voli to da ti gadi. Da se kusnemo pred put, pa da se... Da vas sam intervju. Nije im radio mikrofon, ali naš jeste. Šta da gažem, šta vam kažem, da ću vas više. E, pa zbog nje sam tamo dao intervju, pa sam Ali sve je brzo sređeno i veseli tandem je zapevao, a srećni tata nije skidao osmeh sa lica, iako ga je nešto napalo po prvi put u životu. Napao me bolen prvi put u životu. I to traje, da, to traje već od februara. Pokušavam da se izlečim. Pa nikako. Sve boljke leči njegova ćerkica Sofija, sa kojom obožava da se igra. Već provaljuje razne fazone, ali slušamo muziku zajedno stalno i ujutru se igramo svaku ujutru. Pa voli ritam ovako, znaš, odmah krene. Mala Sofija će uskoro dobiti društvo, a Vlado će po drugi put postati tata. Pa da, nadam se da da će Bog. Ako treba... Barba priprema nove pesme i uživa u životu. Ja sam trenutno u studiju, radim nove stvari, spremam se za more, za ljetne nastupe, spremam se za slobodnu teritoriju. Završio je pesmu pod naslovom Tebe žedam, a mi jedva čekamo da je čujemo. Uskoro, kaže Vlada.